Kraj smo ostavili pesmu Ti nisi tu, to je nova pesma, da, zapravo spot za pesmu, za film jest, Blizanci, jest, je tako? Jeste, to Boljko Brajević to radi. To je jedan film po meni interesantan koji ima sve šanse da bude jako dobro prihvaćen, igrani film, Blizanci se zove. Aktualna tema, mislim, u vezi sa ovim bebama što se radi svašta i tako dalje. Pun emocija, pun naboja, rađen po nekim autentičnim događajima koji su bili zaista. Tako da, eto, meni je jako drago da smo eto i tu nekog udela dali. I tu ste negde zaokružili tu neku priču. Pa jeste. Hvala vam puno, puno sreće, daljem radom.